I da mi omogućili da se predstavim ovom priču na vašem festivalu. Dakle, tema je mitološku paralelu u Silmarionu, gde ću da praktično ukažem na ono što je Tolkienu bilo, da kažem, neka zvezda vodilja, šta mu je poslužilo da isplete sopstvene miti mitologije i da utka u ono bezvremeno delo koje je objavljeno, nažalost, posle njegove smrti. Kao što znate, još 1917. godine je napisao prve tri priče i to još do vreme oporavljanja od robovske groznice u bolnici. Prva je bila Pad u gondolima, znači ona tragična izdaja ljudskog roda nad narodima i nad svim rasama generalno koje se opisuju u knjizi. Druga je bila saga o Turinu Turambaru i treća je bila njegova autobiografska o Beorenu i Lutijen. To je planirao da sve objavi u knjizi The Book of Lost Tales, ali naravno to nikad nije ugledalo svetlost dana zbog različitih uslova, jer i on je bio zadovoljan izdavač, tako da posthumno je objavljeno. A on je zapravo želeo da napravi nešto, jedan legendarijum, odnosno zbirku mitoloških priča koje bi podario Engleskoj, pošto jedino Engleska nije imala nešto što je njeno i autentično, za razliku od, recimo, Nordijaca ili od Kelta ili od drugih mitologija koje je koristio. Nažalost, znači, obavljena je tek 4 godine posle njegove smrti, praktično za mesec dana imamo 40 godina od kako je objavljena knjiga. U Jugoslaviji, odnosno u Srbiji, kod nas je objavljeno tek 1993. i ponovljeno je u 3 puta izdanju. Koliko sam video i raspitao se, čak imam i ovo izdanje u prevodu Tajane Pavičević sa ilustracijom Igora Kordeja, u Hrvatskoj da je objavljeno u 2001. i 2004. u tvrdom povezu i jako lepo izdanje. Takođe, 77. i 78. izašle su i 2 ploče i mogu se nabaviti. Ja sam uspeo pre jedno 6 meseci da ih ukrabim na Diskoksu za neku finu cenu, inače drže jako cenu, tako da koga bude zanimalo, digitalizovao sam ih, imaće mail na kraju, pa mogu da vam pošaljem snimke. Christopher Tolkien čita u prvom delu isečke, odnosno praktično celu priču o Beorenu i Lutijen, a u ovom drugom delu ima pomračenje Valinora i beg Noldora. Tolkienove inspiracije su bile mnogobrojne za pripovesti Silmariljona. Pre svega, on se deklarisao kao izraziti vernik, katolik, tako da veliki uticaj na jedan deo, naročito na onaj prvi deo legendarijuma je potekao iz biblijskog pisma. Naravno, Miltonov Paradise Lost, koji se direktno nastavlja, odnosno inspirisan i ovom Biblijom, tako da postoje u udžbenicima nekim koji tumače Silmariljom, postoje navodi šta je uzimao od Miltonovog speva. Dalje, Mabinogion, keltske legende, to ćemo malo kasnije, 12 legendi, jako lepo delo, ja sam bio oduševljen kad sam video šta je, jer nisam nikada pre toga čuo, dok nisam krenuo da kopam šta je to, o čemu se radi. Ne znam da li je prevedeno, na srpski nije prevedeno, ne znam kako stoje kod vas stvari. Kalevala, finska, narodni epos, jako jedna fina, nevina pričica, folk, bukvalno. Saga o Volsunzima i deo sage o Nibelunzima i naravno nordijska mitologija kao jedna možda od najuticajnijih na onaj prvi deo knjige, odnosno na Valakventu i na Anuindale. Kao okosnica, odnosno kao nešto što provejava maltene kroz celo delo je sudbina koja je u Beowulfu generalno jedna, da kažemo, usud jednog naroda koji je protkan kroz ceo spev Beowulf. Objavljena su takođe posthumno ove 3 knjige i ova poslednja koja je pre jedno mesec dana izašla, gde je bukvalno Christopher Tolkien je njegove lekcije koje je studentima predavao, pretočio u izdanja, jako su korisne, naročito ovo sa Volsunzima i Nibelunzima. Artur manje više zastupljen je u nekim delovima, nije toliko inspirisan bio Arturovim legendama kao što je Sigurd i Gudrun iz Volsunga i Beowulfom. Kulervom iz Kalevale. Nažalost, ovo izdanje nije toliko jako, slabije editor nije bio Christopher Tolkien, nego je prepustio drugome i nije urađeno kao ove, ali vredi ga posjedovati. I ovo je jedna pesma, odnosno ep tragični iz 45. godine koji nije bio objavljen do maltene 2012. godine i sada se može naći na onim sajtovima za prodaju, recimo Book Depository. Jako fina poema, ilustrovano je izdanje, tako da i ovo je ilustrovano potpuno, gde su sabrana bukvalno sve verzije koje su postojale ove priče i oko legendarijuma i pesama isto, sabrano su u jednoj knjizi. Naravno, 12 delova istorije Srednje zemlje, treba imati ko je zaluđen fan, kao što sam ja recimo. Silmarillion se bave prvih 5 knjiga i ova 10. i 11. Ovo ostalo je Gospodar prstenova i miksano je. Prve 2 knjige su jako interesantne, naročito prva, gde postoje verzije priča iz mitologije, one uvodnog dela, ali čitljive su. I drugi deo je takođe, on se bavi ovim Turinom, Beoren i Lutijen i verzijama priča o Nauglamiru. Ovo su pesme iz Lays of Beleriand, znači pesme iz Srednje zemlje, bukvalno Tolkienova poezija, jer je ima definitivno jak uticaj i naročito njegovog, on je forsirao njihov aliterativni stih. Ovo su dalje, zavisi od afiniteta, ali neke stvari potpuno nisu čitljive, zato što su verzija A i B i C, ali ok, treba imati i to. Naravno, dobar atlas je jako poželjan za tumačenje, odnosno za razumevanje same knjige, pošto je knjiga jeste da ima oko 400 strana, ali može se komotno 1000 i više izvući, jer je bukvalno svaki deo je bitan, nema poglavlja, odnosno do samog kraja svakog poglavlja sve je ključno i bitno i atlas je jako značajan, bar meni, jer bukvalno sam pilio kao na časovima geografije gde je šta, sad šta se desilo, gde je ko u ratovima, tako da ovaj početak njegovog legendarijuma različito se tumači u različitim udžbenicima. Zavisno, nisu ni svi udžbenici koji ga tumače dobri, tako da negde što se provlači, ja sam uspeo da izvučem da prvi deo tumače da je uzeo inspiraciju iz Pitagorine muzike, odnosno harmonije sfera, što je drevni filozofski koncept, proporcija kretanja nebeskih tela u formi muzike, ali ne muzike u uhu prijemčive, već matematičke forme. I svako nebesko telo se obrće oko svoje ose i po sopstvenoj sferi, kao što je svako od Valara iz Iluvatarove misli nastao i obrće se u sopstvenom krugu, odnosno daje svoju pesmu, opet koja je vezana direktno iz njegove misli nastao. Znači, ti muzički intervali formiraju harmoniju koja je nedostupna pragu percepcije ljudskog uha, odnosno taj njihov spev je, da kažem, metaforički, jer taj prvi deo se ni ne može tumačiti, bukvalno vulgarizujem sad što to radim, ali treba ga približiti ljudima da bi ga razumeli, jer sa kima god sam pričao, koje god imao loš utisak o Silmariljonu, to je bio taj početak. Znači, kad se napravi proboj da se razume to što on hteo da kaže u prva 2 poglavlja, onda to ide dalje. Drugi koncept koji se naslanja na ovaj prvi jeste taj hrišćanski univerzalni model postavke sveta, znači postanje, stvaranje Arde, odnosno E, dolazak i pad anđelskih bića, odnosno silazak Valara na E-u samovoljno, posledična disharmonija koju sve vreme radi Melkor, pokajanje, Melkora su 2 puta sputavali, on se 1 put žestoko pokajao, ali naravno nije mu bilo poverenje povraćeno. Smak, odnosno pad Melkorov kada je proteran iza vrata noći, ali to sad je pitanje, tamo kaže da se tu završava, u onoj finalnoj verziji da se tu završava Silmarillion, ali u onim istorijama Srednje zemlje postoji 7. bitka, Dagor Dagorad, bitka bitaka gde se Morgoth vraća iza vrate noći i ruši ih, ali to ću kasnije da se nadovežim kad bude jedan deo koji se na to naslanja. I reharmonizacija, znači Erendil, svetli njegov Vingilot koji je jako ključna ličnost, koji se pojavljuje na kraju knjige, a zapravo je tu priču među prvima napisao kada je pisao koncept. Zapravo, eto, šta je on hteo knjigom da postigne i što mu se nije dalo, jer bio je jako izbirljiv, jako detaljan, tako da hteo je da napravi umetnost koja bi bila srž, odnosno priču per se, mnogo više, koja bi se sastojala mnogo više u pripovedanju nego u srži. Znači, to je u suštini to što se i meni sviđa kod njega, što on se ne razlači da opisuje nešto na 50.000 strana, on to sažme, ali ga tako jezgrovito kaže da je to bukvalno ono, naježiš se dok čitaš. I ponovo, svaki put. Početak je, znači, kako počinje Beoeru, odnosno u izdanju hrvatskom ide Beoeru jedini, koji se na Ardi zaziva Iluvatar. I on stvorio Ainure, odnosno svete, koji su izdanak njegove misli. U različitim udžbenicima opet, tu su se sad igrali, to može da se tumači kako se kome zapne. Eto, ja sam se uhvatio za dva koji su imali isto tumačenje, tako da sam uzeo da je zvanično, što je potvrđeno da je koren reči Iluvatar iz hebrejskog jezika došao, i to iz dve reči od Iluve, koji je savitar, koji je visok, bukvalno, što bukvalno svevišnji je Iluvatar. A u drugom tumačenju koji se pominju u onoj knjizi o Kulerovu, gde je iz Kalevale pričao, tumačuje tu priču, navodi se, pošto je jedan od vrhovnih finskih božanstava Ilu, odnosno Iluko, vrhovni bog, i Uko, koji je negde paralela sa Torom. I meša se često sa ovim vrhovnim bogom koji je bog nebesa. Tako da to je negde uzeo kao koncept da napravi, odnosno da stvori ime Iluvatarovo. Ovo što sam kazao, znači svaki je imao iz misli Iluvatarove samo deo onoga što mu je dato iz tog izdvajanja, iz te celine. Znači, nema sagledavanja, oni nisu mogli da sagledaju šta drugi imaju u mislima, pošto su praktično neuhvatljivi su u ovom prvom delu, ali je svako imao svoju temu koju je započeo. On im se obratio, svako je, kako sam već rekao, počeli su da sviraju svako za sebe, ali su slušali drugi i razumeli su se kao celina. I to negde prikazuju u različitim ilustracijama ovako. Znači, ova prva melodija koja je krenula kada je Iluvatar pustio Ainure iz misli je bila harmonična, duboka, široka i višeslojna. Naravno, Melkor kao glavni, odnosno kao najjači od ovih Valara, je krenuo prvi da se umeće, jer je želeo da napravi nešto svoje, nešto što će biti jedinstveno, ali opet izdvojeno od Iluvatara, da on ne može da kontroliše. To je unelo disproporciju, odnosno disharmoniju u to njihovo pevanje, tako da je Iluvatar ustao i podigao jednu ruku. U tom trenutku se melodija promenila i sažvela se. Znači, izvukli su suštinu iz onoga što su pevali rasuto i krenuli su da sviraju u drugom pravcu. Tako da nastala je druga melodija koja je bila takođe duboka, ali ne toliko sveobuhvatna kao što je bila ova prva. Melkor se naravno ponovo mešao i ponovo je pokušavao da nadjača sve to, tako da njegova melodija je bila jaka, ali nije imala dubinu i bila je poput trublji koje tako pire u vazduh, da nadjačaju neku masu glasova koja se tu okolo čuje. I treći put je ustao Iluvatar, sada jako besan, kao što znate, i podigao je obe ruke, da je nastala tišina. I taj deo je biblijski moment, prvi biblijski moment u Silmariljonu, kada je rekao: moćni su Ainuri, a najmoćniji među njima je Melkor, ali neka on zna, a i svi ostali, da sam ja Iluvatar. To su povezali, znači, sa knjigom iz Biblije Izlazak i 7. stih, gde kaže: te ćete spoznati da sam ja Gospod, Bog vaš, koji vas izvodim ispod vremena misirskih. I nastavlja dalje Iluvatar: znam za žudnju vašeg uma, da ono što videste zaista bude, ne samo u vašoj misli, a ja ću odaslati u prazninu oganj neutaživi i on će biti na srcu sveta i svet će biti. I to je iz knjige Postanja, i reče Bog: neka bude svetlost, i bi svetlost. Ponovo hebrejski koren reči, odnosno njegov pun intended, što je maltene neprevodivo na naše slovenske jezike, ta igra reči od hebrejskog jah, odnosno ea, neka bude. Evo, ja kažem ja i neka tako bude. The world that is, zemlja. I to je ta Arda koju on napravio od one muzike koju su oni tkali, i onda ih je pustio da oni siđu da uzmu obličje koje žele. Uzeli su naravno obličje koje će biti prijemčivo kasnije Iluvatarovoj deci, da se ne bi plašili od njih jer su obično išli omotani svojim mislima, strahotni, jezoviti i bukvalno su se ljudi plašili, i ljudi vilenjaci su se plašili kada bi im se oni ukazali tako. Kako Tolkien navodi, nisu uzeli zvanično muški i ženske, da kažem, polne odlike, ali su se po delu razlikovali kao što se, da kažem, uslovno rečeno sada već za današnje poimanje sveta ljudi međusobno razliku. Ainuri su prvo se išli u ovaj ovde deo i sagradili su ove dve lampe na krajnjem severu i na krajnjem jugu i kada se ono, da to ću da pomenim kasnije, prebacili su se preko Helkarak se kasnije u ovaj deo ovde gde su izgradili Valinor i gde je Tirio na Tuni, to je ovde, gde kada su kasnije se probudili vilenjaci i kada su ih preveli sa ove strane zemlje. Onaj čuveni avatar gde je u Golijanci išla je ovde, onda imamo bitku kod Alkvalonda, to je u ovom tu delu. Tako da neću se zadržavati sad, da to već ulazimo u detalje. Ono što je važno, znači sišlo je 7 božanstava muških i 7 božanstava ženskih, odnosno praktično nisu svi parnjaci, ali da kažem, Melkor se ne ubraja više među ove, jer su ga izopštili, jer pošto je stvarao taj nesklad, tako da su Manwe i Varda. Manwe je praktično Melkorov antipod, odnosno njegov brat iz misli Iluvatarove i njegova žena Varda. Dalje, sledeći po jačini je Ulmo, odnosno gospodar voda, zatim Aule, kovač, onda sledeće, znači, ovo su Mandos i Lorien, braća, odnosno Namo i Irmo. Tu postoje različite varijante tih njihovih imena, jer su u ranoj varijanti, oni se nisu zvali kao područje u kojima žive, ali u zvaničnom Silmariljonu ih je ostavio da je Mandos ime i područja i ime božanstva koji postoje. Njegova žena Mandosova je Vajre, tkalja, koja tka nešto kao norne kod nordijaca. Mandosova i Lorijanova sestra je Nijena, odnosno ona koja oplakuje, ali ona nije patetično telotvorenje, ona ne žali sebe kao takvu i plačnu, nego generalno sudbu sveta i sudbu onoga što je uništio Melkor. Orome je jedini koji jaše na Naharu u svom belom konju, njegova žena je Nesa, Nesa je Tulkasova žena, odnosno njegova sestra je Nesa, a Tulkasova je žena. I ona je takođe, da kažem, jaše na životinjama, odnosno voli srne, a on je lovac. Dakle, kao što sam već pomenuo, dve su tu struje, Valari i Majari. Istog su porekla, samo što su Valari vrhovno božanstvo, a Majari su, da kažemo, nešto slabije moći i praktično su njihove sluge. Ne zna se koji im je broj na Ardi i ne pominju se kako su sišli i gde su se rasporedili. Poznata nam je Melian, koja je Thingolova žena, zatim Osse i Uinen, i naravno tata Sauron, glavna Maja, koji je u prvoj verziji priče zapravo bio velika mačka, odnosno Tevildo je imao, nazvao ga je Tevildo, odnosno princ mačak. I u toj prvoj verziji priče o Beoren i Lutijen, koja je jako oslobođena detalja ove klasične, zvanične, završene priče, više bajkovito. To ću u nekim narednim prezentacijama da se osvrnem na te verzije, jer su jako zanimljive između. Naravno, uticaj nordijske mitologije, Odin i njegova žena Frigg, Odinov sin Thor, Heimdall, čuvar mosta Bifrost, zatim Tyr, onaj bog rata, Mimir koji je Odinov ujak, Bragi, koji je Bard, Hoder, slepi, koji je ubio lepotana ovog Baldera. S druge strane, Vaniri, tamo imamo, znači, Valari i Majare, ovde su Asiri i Vaniri, Freja i Frej, koji su poljoprivrednici, ne bih da ih uvredim, ali jesu božanstva koje su za plodnost zemlje. Kao što i oni imaju u njih 9 svetova mesta gde žive, tako ih je i Tolkien i svoje likove rasporedio u različitim delovima Arde. Mandos i Nijena su na krajnjem na krajnjem gore, zapadno od zapada, tako ih on opisuje, da su potpuno izmešteni od svega i Mandos je sudija, ali nikad ne izriče svoje suđenje bez Manveove upita, odnosno odobrenja. I kada su stvorili Ardu, sada je trebalo naseliti je i oblikovati je za Iluvatarovu decu. I Javana se uhvatila tog posla da pošumi i da napravi podlogu za dolazak dece, što se naravno povezuje sa postankom, odnosno knjige postanja 11. stiha, gde kaže neka pusti zemlje iz sebe, opet reče Bog, neka pusti zemlje iz sebe travu, bilje što nosi seme i drvo rodno, koje rađa rod po svojim vrstama, u kome će biti seme njegovo na zemlji. I bi tako. Ormal i Iluin su ove lampe koje sam pomenuo da su u prvom silasku na Ardu sazdali odmah da budu svetlo na krajnjem severu i na krajnjem jugu. Opet, naravno, nastavljanje na knjigu postanja. I stvori Bog dva videla velika. Videlo veće da upravlja danom i videlo manje da upravlja noću i zvezde. Melkor je, naravno, porušio te lampe, što je bio prvi rat na Ardi i to je uslovilo da se oni prebace sa onu stranu kopna. I onda su nastala dva čuvena drveta Valinora i to je opet iz Biblije, Otkrovenje Jovanovo, gde kaže nasred ulica njegovih i s obe strane reke drvo života koje rađa 12 rodova dajući svakog meseca svoj rod. I lišće od drveta beše za iseljivanje narodima. Bukvalno to je bilo i Valarima i Majarima sve što su imali. Znači Laurelin zlatno drvo i Telperion srebrno drvo. U prvoj onoj knjizi iz Istorije Srednje zemlje je ova priča jako kompleksna i bukvalno to je sve maltene izostavljeno u zvaničnoj verziji gde su oni skupljali, Orome je skupljao rosu ovih dvaju drveta i to je kasnije Fingolfin, odnosno Feanor iskoristio za izgradnju Silmarila. Naravno Morgot i Ungolijan su uništili drveta i kada je Nijena oprala prljavštinu svojim suzama, a Javana je stala ispred drveća i rekla da to što je stvorila jednom ne može više nikada da ponovi, ali je pustila pesmu iz grla, tako da je uspela da izmami ovaj plod zlatni od Laurelina, Anar, i cvet od Isila. I tu postoji u prvoj verziji u onoj Istoriji Srednje zemlje isto kompleksna priča, jer su oni od ovoga napravili čun, odnosno dva čuna, i uzeli su dve Maje da postanu sunce i mesec. Arijenu koja je bila Javanina Maja, u Javaninom vrtu je bila, i Tilion koji je bio Oromeov šumar. I napravili su čun i sad ima cela priča o tome kako ustrojstvo. Neću se zadržavati sad jer nećemo imati vremena, ali jako kompleksna priča, jako zanimljiva i naravno opet vezano sa nordijskom mitologijom, gde kaže priča da su postojali brat i sestra Solimani koji su bili jako lepi, tako da su bogovi bili jako ljubomorni i prokleli su ih da večito voze kočije i da se sustižu međusobno, ali da beže od dva vuka, Skele i Hati, koji ih progone maltene do Ragnaroka, ali neće oni da uslove završetak sveta. Još jedan nastavak na nordijsku mitologiju, odnosno na 9 svetova, a sam koncept drveća kod Tolkiena je jako bitan i jako se on bavio time, ali i pticama. Na vrhu Yggdrasila, ovog drveta sveta, stoji orao, a na njegovoj glavi između očiju stoji soko. I sad oni komuniciraju sa ratatoskom, to je veverica koja leži u jednom od korenova, koja opet komunicira sa nitagom, to je onaj crv, odnosno zmaj koji glođe koren sveta. U drugom korenu su norne, trećem im je bunar, ali nećemo sad da se zadržavamo. Ali uglavnom komunikacija ptice kao takve se u Silmariljonu, jako im se posvećuje pažnja. Primer je Torondor, kralj orlova, koga je Manwe, to su Manveove ptice, u mnogo delova u Silmariljonu su se pokazali kao jako bitni. Recimo, kada je Maedros okovao Melkor, Fingon mu je došao u pomoć i nije mogao da ga spase dok nije Torondor priskočio na njegovu molbu Manveu. Melkor je, kao što sam pomenuo, najjači bukvalno od svih Valara koji su postali, čak i od Manvea, ali nije opravdao poverenje koje mu Iluvatar dao i želeo je da stvori to nešto svoje što će biti iz izdvojeno iz misli, kao i Aule, samo što Aule to što je stvarao nije gomilao, on je radovao se svemu što je novo stvoreno, kao što je patuljke stvorio, dok je ovaj želeo sve samo za sebe. I to je opet nastavak iz Biblije na Jezekijevu knjigu, da kaže, bio si u Edemu, vrtu Božjem, pokrivalo te svako drago kamenje. Bio si heruvim, pomazan da zaklanjaš, i ja te postavih. Ti beše na svetoj gori Božjoj i hođeše posled kamenja ognjenog. Žudo je za svetlošću, ali je se jako plašio, kao i Ungoliant. Proždirali su, jedan i drugi su želeli tu svetlost koja je izgarala večito, ali su išli redovno po tami. Iz tame su sva zlodela koje su radili iz tame. I zato je on bio kažnjen, i to je opet veza sa Biblijom kako tumači ova knjiga, da kaže da iz Otkrovenja Jovanovog, da je zbačena bijaš daha velika, stara zmija koja se zove đavo i sotona, koja vara sav asioni svet, zbačena bi na zemlju, a anđeli njeni behu zbačeni s njom. On je povukao za sobom mnogo majara, Balrog je recimo, da mu služa, i Saurona je, da kažemo, uslovno pokorio da mu bude jedan od glavnokomandojućih u vojsci. I srušio se, odnosno spustio se na zemlju silan, kao planina koja se izdiže iznad oblaka sa krunom koja gori, ali je okrunjena ledom. To je negde meni na ovo ličilo, ako ste gledali, a jeste sigurno, Wrath of the Titans. Ali naravno, pošto sam ja drevan, ovo sam gledao u bioskopu kad je bila premijera, najbolji morgot jugoslovenske kinematografije je Car Mrazomor, negde kao simbol mog odrastanja. Dalja tvorba Tulkasa, jako bitan lik u celoj priči, iz Tora, kao što vam je jasno da je potekao, mada postoje neke razlike. Tulkas se stalno smeje i za razliku od njega koji jaše na svojim jarcima, ima svoje oružje, on večito hoda i trči i jedino oružje su mu ruke. I sakobio se, jedino je on uspeo da se suoči sa Melkorom, da ga izazove, da izađe i da ga naravno sputa. A sputali su ga Angainorom, lancem koji je iskovao Aule, nekoliko puta, i to je opet direktna veza nordijske mitologije sa Gleipnirom, kome su sputali Fenrisa, Lokijevo dete. A on se sastojao, njega su kovali patuljci, imao je 6 sastojaka, mačkin šum, ženinu bradu, planinske korenove, medveđe tetive, riblji dah i ptiči pljuvačku. Eto, i nastoje jedini čime su uspjeli da ga sputaju i da mu zabiju koplje između čeljusti da sedi do Ragnaroka tu. Naravno, Tyr je jedini koji se usudio da napravi, da kažemo, sporazum sa njim, ali naravno po njegovo se završilo loše jer mu je odgrizao ruku. Ovdje imamo u Silmariljonu Berena i Kaharota, onog zapovednika Sauronovog, odnosno Morgotovog Vučijaka, odnosno ovih, kako se zove, Vuka veliko koji je pandam Ferniru. I imamo Angainor, odnosno Tlačitelj, koji takođe ima 6 delova. To se ne pominje u završnoj verziji, ali postoji u prvom delu one istorije Srednje zemlje, gde kaže da je Aule uzeo isto 6 glavnih elemenata, bakar, srebro, kalaj, olovo, gvožđe i zlato. I sad ovde ima ovaj akronim Tilkal, to je 7. element, koga je bilo jako malo i morao je da ga utka u lanac kako je uspeo da napravi samo 2 karike sa njim i uspeo je da napravi one spone, odnosno delove koji ih se kače direktno za ruke Morgota, jer Tilkal, iako ga je bilo malo, on je držao taj lanac koji je jedino mogao da sputa Melkora da ne raskine sve to. Orome, isto jako bitna ličnost, on je otelotvorenjem 2 lika iz nordijske mitologije, to je Heimdall, odnosno onaj sin 9 džinovskih devica koji čuva most i koji će da proglasi početak Ragnaroka, i Odin, zato što Orome jedini jaše na Naharu, a Odin jaše na Lokijevom detetu Sleipniru od 8 nogu. Orome je prvi video vilenjake, odnosno prvi mi je prišao sa onu stranu kopnaka kad su se probudili kod jezerca Kujvjenena, i uspeo je da mi se približi nasuprot tome što je Morgot slao od svoje crne jahače da ih plaši, ali oni su prepoznali u njemu svetlost Valinora koja mu je sijala na čelu, tako da su mu dali mogućnost da im priđe, i tako je krenula ona migracija ovih elfova sa onu stranu kopna u Valinor gde je gde su stvorili svoje carstvo. Ulmo je sam, on je izdvojen, on je bukvalno, on okružuje Ardu svojim mislima, odnosno on je bog dubokih voda i on je otelotvorenje Egira iz mitologije, opet Odina koji je vrhovno božanstvo. Ulmo jako retko izlazi na njihove savete i jako je strahotan kad se pojavi jer mu je glas zvuči kao najdublje grotlo iz samog okeana koji je jedini on video. On ima dve svoje sluge, to je Osse, on je gospodar plitkih voda, on je povodljiv jako. Melkor je par puta pokušao da ga zavode i uspe da se on izmakne kontroli, ali vratili su ga ponovo, ali nepouzdan je ovim ribarima, tako da mu se mole uz slutnju da možda budu ispaljeni. A Uinen je gospa, vodena gospa, čije su kose, bukvalno kosa je površina vode, odnosno njena kosa se proteže kroz sva mora i sve okeane oko Arde i ona je jako za pomorce. Njoj su se molili u Silmariljonu da im da dobro more. I sad dalje priča ide prvo od ubistva, odnosno šta je predstojalo tome, a to je da je Melkor, naravno, posle ovog puštanja iz ropstva počeo da širi laži kako Fingolfin, Finveov sin, to su Noldori, odnosno jedne od onih loza vilenjaka, želi da preuzme vlasništvo, odnosno da bude vrhovni vladar. Naravno, Feanor koji je... On mu je bio polubrat, oni su bili isto im i otac, ali majke su im dve različite. I jako je vatrenog duha bio i on je zapravo ključni od vilenjaka koji je napravio to što je kasnije izazvalo i napravilo i sudbu i svog naroda i čitave knjige što je povukao. Znači, izazvao ga je, ušao je direktno na svečanost u punom oružju i uperio mu je mač u grudi gde mu je bukvalno naredio da se pokori, odnosno da mu prizna da je on taj koji treba da nasledi njihovog oca. Iskovo je Silmarile, odnosno tri dragulja. U zvaničnoj verziji se kaže da se ne zna od čega su napravljeni, ali u onim verzijama koje postoje u ovim knjigama iz istorije Srednje zemlje kaže da je sakupljao sve metali i dragulje koji su postojali od ovih vilenjaka i da je uzeo, potapao ih u rosu od ovih Telperiona i Laurelina. I tako da je bukvalno to je, utkao je te zračke svetlosti u ove dragulje, tako da kada su drveta umrla, jedino su tu više postojala kao nešto što je bilo Javanino delo koje nikad više nije mogla da ponovi. Naravno, oni su dali onu zakletvu Noldora da će povratiti Silmarile i da će svakom ko nije njihovog roda, da će kogod se dokopa da ga stigne prokletstvo Noldora, da će jednostavno da završi život, pošto su oni bili maltene besmrtni, ali su umirali. Naravno, hteli su da sklope savez sa pomorcima, odnosno sa Telerima, njihovom braćom koje su došle isto sa onu stranu kopna. Teleri nisu hteli da im ustupe svoje brodove i tu je našla prva odmazda, odnosno prvo rodoubojstvo kod Alkvalonda kada su prešli sa onu stranu onog leda koji Helkarak se na vrhu, na severu zemlje. Feanor jednostavno nije hteo da pomogne braći Fingolfinu i ovom Fingonu i upalio je brodove. I to je opisano u poemi Noldolante koja nigde ne postoji. Znači, nije mi jasna ta spona, ali eto, treba se pomenuti da je izgubljena jednostavno pesma. Naravno, Feanor je skončao od Gotmoga, a Fingolfin, njegov brat, je skončao od Morgota u jednoj od bitaka. Sad stižemo do dela koji je jako kompleksan i jako je široko i bukvalno će ići u cik-cak šta je sve bila inspiracija jer je svega bilo. Kalevala kao osnova priče, bukvalno je maltene srž priče identična. Saga o Volsunzima i Beowulf. Kalevala je finski ep koji dva dela ima i bukvalno je folk pesma, tako bi da se izrazim vulgarno, gde je jako naivno i trivialno objašnjeno narodni spev jednostavno, ne bavi se filozofijom, nego je jako pitko za čitati. Kulervo je bio sin Kalerva, sad tu ima priča, ne mogu da raspredam, nećemo imati vremena, ali bukvalno kreće taj deo speva da je uzgajila je majka pilad. I od te piladi jedno je otišlo u Rusiju, jedno je otišlo u Finsku. Od tog jednog pilata što je otišlo u Finsku, to je bio Kulervov otac, ovo drugo je njegov stric. I iz toga se izrodio Kulervo, sin Kalerva. Pesnik ga opisuje kao dečaka koji nije bio baš mnogo spretan, šta god se uhvatio da radi, tako da rođen je nakon pobune u kojoj ubije njegov otac i to jednostavno zbog ulova ribe. S druge strane, paralela sa Turinom, on je rođen neposredno posle Nirne i Darnoedijada, znači jedna od bitaka iz Silmariliona. Kulervo je dat na usvajanje kovaču Ilmarinu. Ilmarin je jedan od tri ključne ličnosti u Kalevali, znači Vejne Meinen kao glavni lik, to je drevni starac koji je 9 godina je bio u utrubi majke i rodio se kao star, on je glavni pevač, on je protagonista, nešto slično kao što je Erendil u Silmarilionu i to ću kasnije da napomenem. Ilmarin je kovač koji je iskovao sampom mlin, oko koga ide cela bitka u Kalevali praktično, oko tog mlina koji je preimućstvo za sve. Turin je dat na usvajanje kraju Thingolu na zahtev njegove majke Morvene. Kulervo imao jako tešku priču sa maćehom, odnosno sa ženom Ilmarina, koja je želela svakako da mu napakosti, pošto je on bio dečko koji se nije snalazio, jednostavno što god da su mu dali da radi, nije uspevao da se snađe u tome i na kraju su mu dali da čuva stoku. I majka, odnosno maćeha, je napravila hleb u koji je ubacila kamen i on je tu slomio jedini svoj nož koji je imao od oca, ovaj koji mu je ostao. Tako da se jako razbesnao i sad ptice su mu šapnule šta da uradi. To je sad malo čudno, taj skok, ali jednostavno tako je. One su ga savjetovale da sakupi zveri iz šume i magijom će da ih one pretvore u stoku, odnosno u te krave koje je čuvao, da se tako vrati domu. Majka, odnosno maćeha, je videla šta se dešava, da nailazi to krdo i molila se Uku, tom bogu gromovniku, da baci strelu i da pobije i stoku i ovog Kulerva. Ali je on naravno vratio kontra molitvu i strela je bukvalno ubila njegovu maćehu na njenom pragu. Isto se desilo slično, odnosno u priči o Turinu Turambaru, kad je Sajros na dvoru kralja ovog Thingola oklevetao Turina posle jednog od njegovih povrataka, pošto je on stalno išao sa odmetnicima širom Srednje zemlje i Arde generalno, i bukvalno ga je ismejao na jednoj gozbi, kada je Turin na kraju hitno kalež na njega i na kraju ga je terao da trči go kroz šumu, dok nije skočio u provaliju. Eto, to je bukvalno paralelu koju vuku između ovog dela priče iz Kalevale i ovog Turina. Dalje, Kulervo je posle tog ubistva maćehe nastavio da luta, jer je hteo da se vrati svoje majci, koje je praktično i zaboravio, jer je jako otišao rano od roditelja. Turin je naravno išao sa odmetnicima. Kulervo je imao 2 sestre koje su se rodile pošto je on otišao od majke svoje. I Turin je imao 2 sestre. Lalait je umrla na rođenju, a Ninijela je rođena bukvalno možda godinu ili 2 pre njegovog usvajanja, tako da on je nije ni zapamtio praktično, što je jako ključno za dalji razvoj. E sad, drugi segment priče o Turinu jeste vezan za sagu o Volsunzima, odnosno Zmaj i Mač, Fafnir, odnosno legenda o Fafniru i o Reginu. Tu ću morati da sad preletim, ta je jako meni zanimljiva, generalno iz Volsunga. Znači, to je priča o velmoži koji je imao 3 sina, Regina, Fafnira i Otira. Otir je bio jako sposoban lovac, odnosno ribolovac, i lovio je ribu, ali u obliku vidre. I lovio je to na obali reke gde je obitavao patuljak Andvari, koji je isto često uzimao oblik ribe na sebe, kao štuka. I uslovljavao ga je da može da lovi u njegovoj reci, ali ako mu daje jedan deo ulova. U jednom trenutku su se pojavili u tom delu zemlje Loki, Odin i Hjoenir, i videli su vidru koja je uhvatila ribu i Loki je hitno kamenom i udario je vidru i ubio je. Oni su je oguljili, njenu kožu, i kako su nastavili dalje, došli su praktično do dvorova njegovog oca, gde je on prepoznao da je to njegov sin i jako se naljutio i tražio je da otkup za sina. I to je bilo u zlatu. Loki je krenuo u potragu, odnosno otišao je do boginje mora da traži mrežu u kojoj je uhvatio ribu, odnosno ovog patuljka, jer je on znao da on uzima oblik štuke na sebe. I patuljak mu je onda pokušavao da se iskupi, govoreći da je on Odinovo dete, da su ga Norne proklele da nosi ta dva oblika, ali Loki nije popuštao i Andvari je morao da mu da sve zlato, jer su morali da napune celu vidrinu kožu i da to predaju njegovom ocu. I na kraju je ostao jedan prsten, to je onaj jedan koji je u Gospodaru prstenova, gde ga se Andvari odrekao na Lokijevu zahtev i prokleo je to zlato. Kada su se vratili kući, Hoenir, odnosno njegov otac od ubijenog Otira, naravno zbog tog prokletstva je ubijen, odnosno umro. Fafnir koji ga je ubio se pretvorio u tog zmaja koji je, dolazimo sad do zmaja, i Regin kao kovač, on je otišao, nije hteo da se meša, otišao je kod kralja Sigurda koji je imao sina Sigfrida. To je ona veza sa Sigurd i Gudrun, odnosno Sigfrid, varijacija imena, koji je bio njegov posinak. E tu dolazimo do onog dela sa mačem. Naravno, jedno od blaga je bio i šlem strave, odnosno šlem koji je nosio Hurin i Turin, i to je ova runa Egishjalmur koja je poznata. A ovaj drugi deo epa nalazi se na bareljefu u crkvi Hajlestadu u Norveškoj. I on kaže da su Regin, taj njegov poočin, Sigurdov, da je on pokušavao da iskuje mač koji nije bio dovoljno jak, tako da je Sigurd ga je stalno lomio na kovanj i na kraju uspeli su da jedan mač koji je postojao stari da ga spoje, tako da on je ubio Fafnira, tog trećeg brata, i Regin je ispio njegovu krv, tako je praktično osvetio oca. Ali je tražio od Sigurda da mu ispeče njegovo srce na vatri. Dok je pekao srce na vatri, prsnula mu je krv, tako da je Sigurd spoznao nemušti jezik, gde su mu ptice rekle da Regin želi da ga ubije. I on je na kraju ubio svog poočima, što se dešava i u priči o Turinu. Do mača dolazimo, znači Anglakele mač koji se pominje u priči o Turinu Turambaru, dobio ga je Beren Jaki Luk, koji je bio Thingolov graničar, i prekovali su ga u mač Gurtang, crni mač. I naravno, sam je svoju sudbinu iskovao da ga je na kraju Turin, ne znajući da je to on, ubio kada je on pokušao da ga oslobodi iz dvora ovog Morgota. Treći segment je deo sa incestom. U Kalevali je to jako bez šminke, znači to je tako stavljeno na tacni da Kulervo luta u onom beznađu da pronađe ko je i želi da se oženi po svaku cenu. I bilo je u smislu koja god devojka da sad naiđe da će da postane njegovom ženom. Tako da u jednom trenutku je uhvatio jednu od devojaka, a to je zapravo bila njegova sestra, što nije znao, i obmanuo je nudeći joj zlato. I sada, tu su jedno drugom ispovedali se ko su i odakle su, tako da ne mogu da čitam, nažalost nemamo vremena. Ona je spoznala da je zapravo to njegov brat, gde su oni, bukvalno se opisuje scena incesta i da je ona zatrudnela. Tako da kaže da nesrećna tada umreh postala bih nežna travka ili bih cvetkom zacvatila ili bih bila jagodica i crvena brusničica i tad ne bih doživjela da užasne stvari čujem i sramote ne bi bilo. I bacila se u brzotok reke, odnosno skočila je i ubila se. Ista je priča sa Ninijelom i Glaurungom, da je on nju našao na jednoj od humki i da je začarao, bukvalno je mislima izvukao iz nje ko je i odakle i začarao je da praktično siđe sa uma i ona je gole hodala u ludilu u okolini, tako da u jednom trenutku na Findulasinoj humki, to je bila Orodetova čerka, odnosno Finarfinova, jedna od roda Finarfina. Našao je Turin hodajući sa svojim odmetnicima i zaljubio se u nju namah, tako da takođe postoji priča o tome da je ona zatrudnela, ali je to Tolkien ublažio, taj incestoidni deo koji je u Kalevali jako direktan, ublažio je time što je ona bila pod uticajem Glaurungovih čini, da je začarana. I sledeći segment se prelazi sada, Kulervo koji želi da osveti svog oca, koga je ubio njegov stric na početku priče, Ovde imamo sukob Turina sa Zmajom. To je onaj deo iz sage o Volsunzima, gde su se oni sreli u jednoj udoljini i naravno on ga je pozdravio zdravo, crve Morgotovu, dobar čas se sreto smo, crkni sad i nek te tmina obuzme. I tu je ova scena praktično, gde je on gađao, odnosno ubio je Glaurunga. Ali naravno u ovom trenutku kada je zabao mač u crvov stomak, krv je potekla iz njegovog stomaka i bukvalno ga je uspavala, odnosno zamađijala ga je. Tako da Ninijela je naišla na ovom brdu i videla je da on leži dole i prišla mu je. I u tom trenutku Zmaj nije bio još uvek mrtav i otvorio je oči i tada je skinuo čini sa nje i priznao je ko je zapravo Turin i šta je ona uradila sa njim, tako da i ona je skončala na isti način kao i ona devojka iz Kalevale, tako što se bacila u vodu. Krajnji završetak priče o Kulervu, odnosno o Turinu, je taj razgovor sa mačem. Kada se sve završilo, Kulervo se vratio svoje majci i našao da je ona i zajedno i obe sestre da su mrtve. Tako da razgovor sa mačem ide, pita ga da li bi mač poželeo jesti mesa zločinačka, izdaje krvi napiti se. A mač mu odgovara, zašto ne bih zadovoljno od zlikovca meso jeo i zle krvi napio se. I u zemlju balčak zabi, pa se naže na vrh mača, oštar kraj u grudi zari. Ista je priča bukvalno u sagi o Turinu Turambaru, gde se on obraća svom crnom maču Gurtangu, isto kaže, zdravo Gurtanže, nikakvog gospodara niti odanosti ti ne poznaješ, izuje se v ruke koja te vodi. Ni od kakve krvi nećeš ustuknuti, da li ćeš tako uzeti i Turina Turambara? Hoćeš li me poseći brzo? I mač mu odgovara, da napiću se tvoje krvi rado da bih tako mogao da zaboravim krv belega. Ubiću te brzo. Onda Turin postavi balčak na zemlju i baci se na vrh Gurtanga, a crna oštrica mu oduze život. To je praktično u cik-cak segmentima šta se dešavalo u priči o Turinu Turambaru, jako je kompleksno šta je sve utkao i iz kog dela je uzeo. Naravno, Beowulf kao tragični junak svog sveta, opet žrtvovao se za svoj narod, to je uradio i Turin, a i Hurin kada je saznao šta se sve desilo sa njegovim sinom i sa ženom. I treća priča koja je bitna za ovo predavanje je o Beorenu i Lutijenu. To je bukvalno autobiografska priča o Tolkienu i njegove ženi Idit. On je bio mlađi od nje, kao što je i Beoren bio mlađi od Lutijena, jer on je u završnoj verziji čovek. U prvoj verziji je i on bio vilenjak. Idit je starija, Tolkien je katolik, ona je protestantkinja, opet s druge strane on je čovek, ona je vilenjakinja, tako da to je paralela negde. Čak i na grobu njenom Tolkien tražio da se ukleše da je ona njegova Lutijen. Inspiracija jako zanimljiva iz Mabinogiona. To je zbirka keltskih legendi od 12 priča, jako psihodelično i jako apsurdno, šta se sve dešava u jednom trenutku. I to je zapravo zbirka koja je preuzeta iz dve knjige, ova Red Book of Haggast i White Book of Rider. Bukvalno Lady Charlotte Guest je prevela u 17. veku. Priča koja je poslužila Tolkienu za priču o Beorenu i Lutijenu jeste priča o Kiluhiolven, odnosno Turhtruihu, to je vepar, koji se pominje u priči tako usput, ali eto nazvali su i taj deo priča da je bitan. Šta se zapravo, koja je paralela? Beorena je očarala Lutijena, Kiluha je očarala Olven. Kiluh je isto bio od siroče, koji je zapao pod utice svoje maćehe koja mu nije dala da se oženi, sve dok na grobu njegove majke ne iznekne jedan cvet koji je trebalo da ga uoče. A opet je ona to ometala, tako da nikako nije mogao da se oženi i na kraju je video nju na kupalištu. Tako da ga je očarala kao što je Beoren očarala Lutijen na onim livadama. Lutijen je ćerka kralja Thingola, Olwen je bila ćerka kralja ovog džina iz Badadena. Zanimljivo za tog džina je da je on imao očne kapke koji su bili konstantno spušteni, tako da je na svim, kada je god neko prilazio, morali su da mu podižu viljuškama kapke da bi video o čemu se radi. Thingol je zadao Beorenu zadatak da mu donese Silmaril iz krune, da bi mogao da dobije ruku od Lutijen, a iz Badana je Kiluhu zadao čak 36 zadataka. I Beoren se obratio Finrodu za pomoć, Kiluh se obratio Arturu, kralju, za pomoć. Kiluhov prsten su prepoznali čuvari iz Badadenog dvorca, Berenovi su prepoznali čuvari Nargothrond, da to je Barahirov prsten, ovaj sa dve guje upletene, ovo je od njegovog oca koji mu je dao Finrod. Berenu je pomogao Huan Pas, Oromeov, koji u završnoj verziji priče zna se da je samo 3 puta smeo da progovori u toku svog života, ali u prvim verzijama priče Huan je jako, da kažem, i pričljiv je, a i mnogo je više utice njegov na samu okosnicu priče nego što je u završnoj verziji uradio. Kiluhu je pomogao Kaval, pas kralja Artura, jer su imali u tih 36 zadataka da izvuku nekog zarobljenika iz tamnice ploveći na lososu i samo je taj pas smeo da ga povuče iz lanaca i jedino je on mogao da priđe tom zarobljeniku. I morali su da uzmu od džina Urnaha mač koji jedini može da ubije ovog oca džina od Olven, da bi mogao na kraju da je uzme kao ženu. A Kurufinov Angrist će iseći Kaharota, onog vuka velikog koji je progutao Silmaril, i osloboditi ga. Priča sada ide da je Beren plesala na livadama i da je Lutijen plesala na livadama i da je Beren susreo u jednom od lutanja, ali kada se obratio Thingolu, bacio mu rukavicu u lice tako što mu je kazao pa jeftino prodaju Vilin kraljevi svoje kćeri za dragulje i stvari veštinom ruku koje su stvorene. I sada ide ona cela priča kako je Thingol stavio Lutijen u zarobljeništvo, da je Huan spasio i da je ona uzela kasnije na sebe lik Turingvetil, to je jedna od Sauronovih slugu, a on je uzeo Draug Luina, odnosno njegovog vuka velikog, i da su na kraju došli pred dvore Morgota. Sad, ova verzija završne priče se jako razlikuje od one prve verzije, gde je Lutijen od svoje kose isplela praktično veo koji je bacila Morgotu u lice, tako da je njemu kruna pala prvi put sa glavi i iščupali su Silmaril. I na kraju je Beren smrtno ranjen, te je ona morala da ode u Mandosove dvore. To je sad scena koja je opet ubačena, da moli za njegovu dušu, a to je opet, imamo u grčkoj mitologiji priču sličnog tipa sa tim elementima. Thingol se dokopao Silmarila tako što ga je ugradio u Nauglamir, odnosno ogrlicu patuljak. Iskončao je tako što su ga oni ubili jer to je bilo njegovo blago, a on je potpao pod kletvu ovih Noldora da svako ko uzme Silmaril da će morati da skonča ako nije njihovog roda. Na kraju ga je Beren u jednoj od bitaka povratio, dao ga je da nosi Lutijeni, oni su dobili sina ovog Diora koji se odselio na jug i kada mu je glasnik doneo Nauglamir, on je znao da su Beren i Lutijen mrtvi u tom trenutku. To je negde tragična sudbina, odnosno završetak cele te priče oko tog dela. Završni deo je putovanje Erendilovo, to ću samo u kratkim segmentima, opet je vezano i za Kalevalu i za Bibliju. Taj Venemenin, koga sam pomenuo na početku, da je jako bitan lik u Kalevali, on je praktično kao junak koji je tu da pomogne svom narodu kada mu to treba, kada ne treba, on će se skloniti. U završnom delu, bukvalno poslednje pevanje u Kalevali, je otvorjenje hrišćanstva, odnosno rodilo se dete koje je kršteno. I sad, on iz paganske religije nije imao više šta da tu traži, uzeo je čun, napravio je čun i odletao je u nebo sa tim. Isto se dešava sa Erendilom, da je napravio svoj čun Vingilot i da je otišao kao glasnik u gornjem delu oko vrata noći da bude istražar u tom delu, jer Silmaril je pripao njegovoj ženi Elvigi. I bio je poslat, zato je jako bitan lik, ono što sam pomenuo na početku i ta priča na početku prva je napisana. Jako je bitan lik jer je praktično mesija, odnosno glasnik, veza između grešnih vilenjaka i ljudi koji se usudio da ode pred Valare da moli za oprost, odnosno Ulmo ga je praktično predstavio Manveu da je on taj koji treba da dođe da moli za oprost grešnih Valara i grešnih ljudi. I to je opet vezano za Bibliju, za Evanđelje po Jovanu, kako kaže knjiga, jer je Ulmo pitao na savetu, to je jedna od 3 saveta gde se on zvanično pojavljuje, i pitao je da li je zbog toga Elrond došao na svet, što opet se povezuje sa ovim delom iz Biblije. Erendil je to uzeo na sebe kao neko ko je mesija, da ostavio je ženu na pragu grada, Valinora i sam je ušao unutra jer kaže da tu opasnost mora da preuzme sam na sebe da spasi ta dva naroda. To je opet iz Biblije Poslalica Jevrejima, knjiga 9, 12. stih. Ni s krvlju jarčijom, niti telećom, nego kroz svoju krv uđe jednom u svetinju i nađe večni otkup. Sudbina Silmarila je trojaka. Jedan je završio u vazduhu, to su, znači, Eleviga i Erendil su ga preuzeli praktično. Eleviga je pretvorena u pticu i spasili su tako taj Silmaril koji je potonuo u more. Drugi Silmaril je jadan Maedros. Kada su ga spasili, on je na putu ka kući, odnosno ka vraćanju u svoje carstvo, nije mogao da izdrži toplotu jer je imao jednu ruku, kao što se sećate, drugu mu je odsekao Fingon kada ga je spasio iz Morgotovih zamki. I treći je Maglor, treći brat, koji je bacio Silmaril u vodu. Tako da jedan je završio u vazduhu, drugi u večnoj vatri i treći je završio u moru. Morgota su sputali, gurnuli iza vrata noći. Tu postoji priča opet o celom konceptu vrata noći, koja nije ušla, nažalost, u ovu verziju, ali ima jako lepa priča u onom prvom delu istorije Srednje zemlje o celom tom konceptu, jer se pominje ona 7. bitka Dagor Dagorad, kada se sukobljavaju sunci i mesec, odnosno Morgot je jako želeo Arijen, onu Maju koju su uzeli da bude sunce i pokušavao je da je se približi, ali ga njena toplota stalno ga je odbijala, tako da on je uspeo da sukobi sunce i mesec i u tom trenutku kada je sunce pobeglo iznad onog severnog dela Arde, on je preskočio vrata noći i upao je, ponovo se vratio dole, tako da Turin se sukobio sa njim i na kraju je bila bukvalno kao Ragnarok, tako ga opisuju u jednom pasusu u 4. delu. To je vrata noći koja je izgrađena sa zmajevima koji štrči, ovo je Vingilot i njegov Erendil koji je večni čuvar tog dela da ništa ne uđe na Ardu odatle. Ovo je moj kostim koji sam na našem festivalu epske fantastike imao, mislim imam ga i dalje, ali nisam mogao zbog na granici, ono da iskovan je, bukvalno imam drugara koji se bavi kovanjem, ovo je bukvalno sve željezno, ono imam 9 kila na sebi, tako da ovo jako je zanimljivo, možda ću na nekom od narednih poseta kod vas da tražim zvanično da mi na granici jednostavno daju ovo oružje da iznesem hladno. Za sve što vam nije, ako imate neka pitanja, ne znam koliko ćemo stići, ako želite one snimke da vam pošaljem sa onim čitanjima ovog Christophera Tolkiena, imate ovde moj mail, pa slobodan sam za sve šta vam bude trebalo. I hvala vam mnogo na pažnju što ste izdržali ovo. Ovo je bilo nemoguće skratiti. Jako široka tema. Evo, ja bih se samo nadovezala da imamo vremena za pitanja, samo ćemo se prebaciti u VIP room, tako da sve fanove Silmariljona idemo tu preko puta.